Dobar dan i dobrodošli u novu neovlašćenu proveru polovnjaka. Danas vam predstavljamo Audi A6 Allroad, po meni idealan polovnjak za 7 do 9, tačnije za vaše pitanje, do 10.000 eura. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. Check the mic and make sure it sound right, boys. Zašto idealan polovnjak? Zato što prelazi pola miliona kilometara bez greške. 3.0 V6 turbo dizel, TDI. Bilo je čak i komentara, Mirko, ne pričaš o atmosferskim dizelima. Čekaj, bre, stani. Ok, imamo SDI i to je to, brate. I to je to, brate. Imamo neke Opelaše i to je to. I Punto 1.9, običan D. 9 konja. Dobrodošli u novu neovlašćenu proveru polovnjaka. Pre početka podržite našu produkciju i lupite subscribe da vam se ne bi upalila ova lampica. E sad, Audi A6 Allroad sa oznakom 4F ili F4 ili fantastična četvorka pomera mozak za Nemeos i ortak. 3.0 V6, ajde odmah dignemo haubu i da počnemo pričamo o stvarima koje su svima bitne. Ono što je interesantno za auto iz 2007. jeste da je apsolutno posle pola miliona kilometara i automatski menjač i vazdušno vešanje i šta god da te interesuje, izgleda kao netaknuto, bukvalno auto ne... Ajde skratimo, imamo tu publiku, publika koja dođe da čuje ključnu reč i ode. Ovo nisu bili moji izduvni gasovi, ovo je bio vazdušni, nisam ja, majke mi, Audi. Znači Audi, ovo što se čulo. Vazdušno vešanje ima automobil, svi Allroad imaju vazdušno vešanje. I neko je upalio nekog dizela napolje. Da. Sem tog specifičnog zvuka dizela, ako voliš taj zvuk, realno, ti ne moraš da tražiš nekog benzinca, atmosferca, turbo benzinca. Tebi je bitno da piše TDI i tera dimi ili troši dimi ide. V6 3.0, dame i gospodo, ovaj motor, ovaj agregat, ovo, kako kaže, gazda Grujo, ovo je kvalitet, ovo! Da uzmemo našu vernu lampu. Kupit će Čede Velja 300 komada zluje treba. V6 3.0. Motor, za sve one koji su ovde došli u klip da čuju samo ključnu reč, ako ima kvar, onda je kvar žestok. Ako nema kvar, onda je idealan automobil. Nema čestih kvarova. Tajna je u tome. Zašto je ovaj motor dobar? Zašto prelazi pola miliona, 700.000? Zato što ima 3.000 kubika i samo 233 konjske snage. To je rešenje. Ako ste gledali klip o A klasi, možda jeste, možda niste, pričali smo o A klasi koja je 1.6 turbo benzinac i samo 90 kW ili 121 konja. To je rešenje, nije opterećen motor, rasterećen je. Ok, pričat ćemo i o potrošnji, pričat ćemo i o servisima, pričat ćemo o svemu, ali ono što je bitno jeste da je rasterećen motor, da je raga. Comorail sistem ubrizgavanja, naravno nema pumpa Disney i to mi se isto sviđa. Jedna turbina i to mi se isto sviđa. Pumpa visokog pritiska i to mi se isto sviđa. Da počnemo pričamo sad o... Prvo pitanje, možda čipuje? Može, Milija se čipuje, brate, uvek me pitaš što, brate. To interesuje ljude sigurno. Može se čipuje, da li bi zaista kupio auto da ga čipuješ? Ja ne. Pa to ti pričam, znači, imaš auto porodičan do 10.000 eura koji može da pređe pola miliona kilometara. Gasi, klip, pakuj kablovi, idemo kući. Pričali smo o motoru, ajde da pričamo malo o menjaču. ZF-ovom menjaču, nije DSG, nije S-Tronic, imamo dva tipa menjača, automatski menjači, nema plivajućeg zamajca, jel te, nemoj da se plašiš. Održavanje menjača, pričat ćemo o servisu, ali česti kvarovi ne postoje. Ako postoji kvar, ono što je najgora moguća solucija jeste 2.500 eura sa delovima iz originala.
A mi jako dobro znamo ovde na Balkanu da se snađemo, pa servisi ovog menjača u slučaju nekih kvarova idu uglavnom do 500, 700, 800 eura. Tako da nema plivajući zamajac, ima automatski menjač, apsolutno je svejedno. Ako se desi na transmisiji neki problem, 500 eura je rešenje tog problema. Vešanje je aluminijumsko, duple viljuške, ali nije kao na prethodnim modelima da žvaće, da škripi, da cijuče, da lupa, da ovo, da ono. Vešanje je odlično, zato što je vešanje vazdušno. Naravno, viljuške, donja, gornja, jesu aluminijumske, marinijumske. Ali vazdušno vešanje konkretno nema problema i radi perfektno. Svi all-road modeli su opremljeni sa vazdušnim vešanjem i sa automatskim menjačem. Samo je razlika, naravno, u motorima, agregatima koji idu unutra. Šta znači to, all-road? Znači konstantan pogon na sva 4 točka. Konstantan pogon, nema haldex, nema spojku koja u nekom momentu uključuje, ne. Sva 4 točka vrte, vuku i all-road je bolji i od X-Drive-a, i all-road je bolji i od Formatica, i all-road je bolji od svega. All-road je zakon. Šta treba gledati prilikom pregleda ovog automobila? Konkretno, trebamo tražiti curenje antifriza, curenje ulja, evo prebacit ću Boki na ovu malo blažu varijantu, žuću varijantu, što se kaže, manje Kelvina. Ili je to više Kelvina? Manje, dobro je. Znači, manje Kelvina, gledamo da li negde curi ulje, da li negde curi antifriz, da li je nešto masno, pogledamo kompletno motor. Ako razumemo da vidimo s ove strane jednu glavu, s ove strane drugu glavu, da vidimo gde su dizne, gde je common rail, onda ćemo i znati šta treba da gledamo. Ukoliko gledate sami, preporučujem da gledate s nekim stručnim licem ili u krajnjem slučaju da odvezete kod nekog majstora koji zna šta gleda i šta radi. S prednje strane nam je PK razvod, motor nam je na lanac i počet ćemo pričamo i o velikom servisu, ali nije problem kao na BMW-u. Nažalost, dosta ljudi se opeklo na 2.0 turbo dizela BMW-a M47 i jednostavno takva je platforma i uprko svemu tome i savjetima kao i za 2.0 TSI mi opet kupujemo, opet radimo, opet popravljamo jer jednostavno volimo te automobile. Ovde konkretno nema tolikih problema i nemamo šta da zamerimo ni na vešanju, ni na amortizerima, na vazdušnom vešanju, na viljuškama, kočnicama, motoru i menjaču. Možemo da zaklopimo haubu, da stavimo plastiku nazad gde je i bila, jel te, majko moja mila, i da počnemo da pričamo o onome što sve interesuje, a to je cena. Ovaj konkretno model je prešao 491.000 km. Interijer, brate, kao da je prešao 120.000 km. Eto, tako izgleda interijer, tako izgleda koža, tako izgleda volan, tako izgleda ručica menjača, tako izgleda sve kompletno, kao da je prešao 120.000 km. Zato obožavam Audi, iskreno vam kažem. I zato sve one priče kao uzmi Škodu, pa nije isto, bura, znam da se nerviraš zato što si veći vlasnik Škode, brate, i vlasnik Xiaomi telefona i piješ Jameson zato što je najbolji odnos cene, kvaliteta. Znam, buraz, ja sam ponekad takav, ali kad sednem nekad u ovakav automobil skapiram da nije isto, brate mili, nije isto, možda se ubeđujemo do sutra, nije isto. Što bi majstor Miša rekao iz MR Engines, ne ide čak ni isti materijal u motore. Ali dobro, ajde da živimo u ubeđenju da je čokolada Milka ista za nemačko tržište i za srpsko i da tu završimo sa diskusijom i da me ne mrzite koliko me mrzite kad kažem te stvari. Održavanje ovog modela, da, potrošnju, ajde sada pričamo o potrošnji. Potrošnja, otvoren put, autoput od 6 do 8 litara, zavisnosti kako voziš, tempomat uključen, isključen, levo, desno, šta god da je u pitanju. Potrošnja po gradu od 12 do 14 litara. Potrošnja po gradu 12 do 14, otvoren put kao 1.9 JTD. Znači, ima sve svoje, imaš 3000 kubika. Registracija za ovaj automobil je 600 do 650 eura. Opet nije somača, mnogo bolje, znaš, mnogo je lakše 600 do 650 eura. Mali servis ide 8 do 9 litara ulja, zavisnosti koji je karter, mali servis 150 do 170 eura. Burazeru. Veliki servis 700 do 800 eura, s tim što
moralo bi u većini slučajeva, osim naših balkanskih budževina, da se izvadi motor napolje, pošto je lanac sa zadnje strane kao kod BMW-a. To je ono što drugi nisu, na primjer, napustili klip, pa nisu sačekali da im kažemo ove stvari. Zašto je bitno da ostanete do kraja klipa, da biste videli sve stvari koje ćemo reći, a mi namjerno nećemo kažemo neke stvari da ne biste pobegli u prvom minutu. Jer smo đubrad, jel' tako? I volimo analitiku i preglede, jel' tako? I monetizaciju, jel' tako? Tako, eto više. Nevjerovatno, sve se vrti oko para, moj boki, ne vredi. Daje čovjek besplatne savjete i hoće pare. Pa ne što, kako to, znaš, ne vredi. No, sad sam se ja malo prizvao sebi, malo primirio, pa da nastavimo dalje. Veliki servis problematike jeste da li ćeš vaditi motor napolje ili ne, pa onda samo od toga zavisi koliko će majstor uzeti za ruke. Minimalno je da uzme 300 eura, a nešto što bi bilo optimalno za mehaničara bilo bi da uzme 500 eura. Opet govorim, boki, eura umjesto evra. Molim te, ispravi me, viš da sam... Viš da... u Europi, evra, jer živim u Evropi, a ne u Europi. Znači, veliki servis koji lanac ne odlazi, nema toliko problema. Ako se dešava da lanac ode, koštaćete od 1000 do 1300 eura popravka. Automatski menjač u slučaju da ode, da je sve crklo, rekli smo 2500 eura iz originala. A zapravo, servis automatskog menjača, u zavisnosti koji tip je ZF-ovog menjača, ide od 100 do 150, 170 eura. Kočnice kompletne su oko 400 eura. I ono što je interesantno jeste da kočnice, nismo pričali o nekim klipovima, i potrošenost kočnice i to koliko će da traju kočnice zavisi samo od tebe samog. Ono što je bitno jeste što se mnogo više kočnice troše kad imaš automatski nego manuelni menjač, jer non stop pritiskaš kočnicu. I ono što je interesantno za automatske menjače, a ne za DSG menjače i robotizovane manuelne, jeste što za robotizovane manuelne kažemo kad si u nekoj velikoj gužvi da izbaciš u neutral, a za ove automatski menjaš smer putanje hidraulike, tačnije pritisaka, ne moraš da izbacuješ u neutralu, ostavi ga u drive-u i kreni stani, radi tako. Rekli smo registraciju, mali i veliki servis kočnice menjač i ostalo nam je za kraj da vam kažemo jedan završni detalj. Suma sumarum, završni detalj jesu vazdušni jastuci. Normalno da mi Balkanci znamo rešenje do svih problema, pa remontovani vazdušni jastuk može izaći oko 250 eura. Ne odlaze često, ne treba da vas brinu. Suma sumarum moje priče. Auto porodični do 10.000 eura, pouzdan polovnjak, dizel, all-road, pogon 4x4, najsavršeniji na svetu. Prostore imaju gepeku i svuda da pakuješ, druže, omladinski fudbalski klub. Održavanje, naspram onoga što dobijaš, jeste skuplje, ali moja preporuka, da li bi uzeo ovakav automobil? Itekako da. Bez razmišljenja, itekako da, ne bi uopšte trepnuo uzo bi. Zašto? Pa zato što kad staviš cena, kvalitet svega, druže, isplati se. Po meni subjektivno. Objektivno, dobar polovnjak. Polovnjak za svaku preporuku. Hvala vam na pažnji što ste gledali još jedan klip. Lupite subscribe, podržite našu produkciju jer će Boki prodati konačno multiplu i kupiti Mercedes G klasu. Eventualno Brabusa. Lupite like, share i subscribe, imate na Instagramu naš shop, join dugme za membership, PayPal i Patreon. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao! It sound right, boy.